ovo će možda biti malo škatljivo. Vi ste van pilota na jednom mediju nešto rekli. Ja ću pokušati da po neke stvari ja kažem, ne tražići od vas da ih vi kažete, a sa druge strane da pokušam da čujem od vas informaciju. Javna je tajna, ili kako ja to kažem, glasno se čuti, da je ovde nedavno bio visoki funkcioner, po koji put ne znam, da je razgovarao sa vama, da su pozivi iz Beograda stigli i da vam je, da je ponuđeno pilotu, evo tako ću da generalizujem, da bude saradnik stranke koja vodi državu. Sa druge pak strane, u SNS-u u Pirotu postoje dve frakcije, to je takođe javna tajna. Jedna... Samo dve? Dobro, ja ću generalizati u dve, možda ih ima više. Jedna podržava Vladana Vasića i Aleksandra Vučića, direktno kaže. Druga, koja dolazi u odborničke klupe ovde i koja govori na najgori mogući način o vama, izgleda, ograđujem se, da podržava nekog drugog. I posle svih ovih razgovora, ne tražim od vas da mi kažete šta ste dogovorili, ali kako gledate na sve ovo? Ja... I još ovo samo, vi ste poručili da na republičkom nivou želite sa naprednjacima, jer je to dobro za Pirot. Ponavljam, jer je to dobro za Pirot. Dakle, ja pokušavam da budem zaista racionalno i u životu i u politici. Ja mislim da se pobednik republičkih izbora zna i da će vladu voditi, odnosno da će budući premijer biti i sadašnji. Ako on želi saradnju sa Pirotom, ne vidim nijedan razlog što Pirot ne bi želeo saradnju sa vladom Srbije, sa premijerom. Ako smo radili dobro na nekim projektima kao što je izgradnja mosta, izgradnja bazena, izgradnja fabrike Tigar Tiresa ili koridora, što ne bi nastavili da radimo? Dakle, sa te strane ja prihvatam ili pružam ili uzimam pruženu ruku. Sa druge strane, na lokalu, ljudi koji prezentuju lokalni SNS ne zaslužuju da vode ovaj grad. I tako ću pričati... Deo ljudi dobro prezentuju, dobro ste rekli, mislite na ove koji su u odborničkim klupama? Vrlo sam bio predstavan. Deo ljudi koji prezentuju SNS u Pirotu ne zaslužuju da vode ovaj grad. Da li će se to promeniti? Vidjet ću. Dakle, imamo jasan stav, želimo da sarađujemo sa vladom Srbije, da razvijemo Pirot dalje, a sa druge strane želimo da pozovemo ljude da ponovo glasa za koaliciju za Pirot. Da li je tačno da ste vi, gospodin koji je bio ovde, rekli da prihvatate saradnju sa SNS-om u Pirotu, ali ne sa, hajde da tako kažem, ovom frakcijom koja se pojavljuje ovde u odborničkim klupama? Jer tamo postoji druga frakcija koja, mogu da vam kažem, više kritikuje SNS ovaj koji se pojavljuje ovde nego vi ili ne znam ko drugi. Mislim da ne treba sve reći ni javno. Dakle, postoje neke stvari koje zaista treba javno reći i o bilo kakvim razgovorima, ali deo priče koje vodite, pa i mi posle ove emisije vodimo neki deo lične priče i sa drugima, ostaje ipak između nas.